Da li će umreti? Pa svi ćemo mi jednom umreti. Naravno, to je tako, nažalost. Ovaj, da, tako što se kaže, svako mora da umre i da se rodi gol. Jest, tako je. Dobrodošli, dragi ljudi. Mi smo ekipa serije Klan. Ovo je moj kolega Milan. Moj kolega Miloš. Tatić. Blagoje. I ovde smo. Da bismo odgovorili na sva vaša pitanja. Da li su zadovoljni ulogom? Prezadovoljni. Da. Da. Mislim da se ne lažemo sad, da mi je zapala Cojketova, ne bi se bunio, ali da, jasno, jasno. Nije ni Tatić loš ovaj. Odlično su napisani likovi, to je veliki kvalitet isto. Stvarno nije bilo male uloge u projektu i nije bilo scene tek tako. Ja sam inače, kada sam čitao tekst prvi put za casting, ja se nadao da ću igrati Jucu, međutim, Skerla to nije mogao da shvati, taj moj koncept iskrivljene umetnosti, pa nije dao da igram Tatić. Da. Zanima me što pištoljom, jevo te bre. Da se zahvalim kolegi Sovilju, pošto je to ono scena, super scena koju smo snimali. Ovaj, to mi kaže pištoljom, on je onako polupismen, je kao, aj, probam moj i tako je to je ostalo. Tako da hvala Sovice na toj asistenciji koju je dosta ljudi primetilo i to je super. Da li su položili za kola? Da, pa to je zanimljivo, vrlo jesmo, da, većina nas jeste, da. Učilo se, vežbalo se. Policajci su obezbeđivali, naravno, zatvarali ulice i tako dalje. Pošto ja vozim mali auto, privatno, poprilično se dobio, vozim neki karavan koji je ogroman. I trebao sam da idem u Rikverc kod etnografskog muzeja, tamo kod studentskog parka, kada smo ovaj, snimali. I sad nisam navikao toliki auto i onda malo mi je otišao. Ono, u jednom trenutku ispuštam se dole nekako i ovaj mi kuca na vrata i kao, dečko, ja kažem, molim, veš ti položeno, ja kažem, imam. Pa mogli bi ti ja Rikverc da radimo kao malo, ja kažem, važi, i onda ga Skerla odaljio. Tatića ubijaju, ubijaju. Nažalost, da. Pa meni je bilo zanimljivo, mene nikad nisu pre toga ubili na televiziji. Bilo je nekih tehničkih stvari koje je trebalo ispoštovati, znaš ono, on puca, krv ide u jednom trenutku istom, ti moraš da padneš savršeno, u tom sve to mora da se ponovi, to je da se poklopi, a nema baš puno tekova, je rezid beo i ne može da se ofarba, i onda, to je da se oriba, i onda smo u suštini snimili iz prve, to je bila sreća, dobro smo se pogodili. Pozdrav za moje ubice, moju braću. Posle ono zakopavanje je bilo cool, samo je bilo malo hladno, ali sve pet. Koja scena vam je bila najteža za snimanje? Ono što sam ja doživio na snimanju da je bilo najuzbudljivije kad upada cijela ekipa da nas kidnapuje, da tako kažem, iz onog kafića. Da, to je isto Krajišnika, bilo. Krajišnika, baš je bila ludnica, ono, pucaju stakla, pucaju lampe. A nedelja, ono, neko prepodne, ljudi šetaju decu, ono, pa ja stojim, kalašnikom zaboravio, ako da stojim sa igračkom nekom, ono. I čovjek šeta dete, ja se igram sa onim, znaš, ja me pogledaju ovako prebled, ono, ode preko ulice tamo, nema li pešačkog, razumije, pa kao. Na kraju, ovaj, napravili dobar posao, ja mislim. Očigledno, pošto imamo tako lepe komentare i toliko smo gledani, pretpostavljam da je serija dostigla onaj uspeh koji smo se mi nadali da će dostići. Da. To bi bilo to, hvala vam na komentarima i na pažnji, ljudi. I hvala vam što ste bili uz Klan i ostanite u budućnosti uz Klan.